Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petokraka. Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petokraka. Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada. Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reci Wings. Alfija je pretvorena u vojni kamp, a crvena fontana je poražena. Napad na Trixe na njihovoj teritoriji u mračnom tornju nije uspeo, ali zahvaljujući Rivenovoj pomoći, akcija je izbegla tragediju. Moćna igra. Ovuda! Čekajte tu! Ovuda! Hej, ovo je soba Trixa. Nat, zašto si nas doveo ovde? Hteo je da nam pokaže najgore uređenu sobu. Odavde možemo da dođemo do dvorca. Hodnik je prepun stražara. Izlazak iz ove sobe nije nikakav problem. Znam da se krećem kroz ovaj dvorac, a da me niko ne primeti. Prvo, da se spustimo nekoliko spratova niže. Ovaj tunel će nas odvesti dole. Ne znam, meni deluje kao obično ogledalo. Imaš oštro oko, Sky. Morate da mi verujete. Ja sam sa vama, a ne sa vešticama. Hajde, nemamo vremena za gubljenje. Hej, dame imaju prednost, Brandon. A deca posle, zar ne, Riven? Mi ćemo prvi. Možda je opasno tamo. Iza tebe sam. Roši! Znala sam da će nešto pokušati. Sestre, imamo goste! Bloom se prikrada kroz naše tajne tunele i nije sama. Kako je to uspela? Nat je s njom. Taj izdajnik!
A, opusti se, Tarsi. To je prva dobra stvar koju je uradio za nas. Mi imamo zmajevu vatru. Ništa nas ne može zaustaviti. Oni su samo mali odvratni komarci. Sgnječit ćemo ih. I dalje ne mogu da poverujem šta se desilo. Mislim, ovo je trebalo da bude obična školska godina. Umesto toga, umešani smo u ovu borbu i moramo da spasimo Alfiju i magičnu dimenziju. Gledaj to iz drugog ugla. Ovim iskustvom ćeš steći znanje koje profesori ne mogu da ti pruže. Mi smo sad deo istorije. Moramo da koristimo čini koje nikada do sada nismo koristile. Borimo se rame uz rame sa najvećim majstorima magije i vilama u čitavoj dimenziji. Tebi je sve ovo uzbudljivo, zar ne? E pa meni se uopšte ne sviđa. Sve me ovo plaši. Bila bih mnogo sigurnija kod kuće sa svojim roditeljima. Znam šta hoćeš da kažeš. Ja sam uznemirena. Ne sam ni da pomislim da sam zarobljena ovde usred ničega, daleko od svojih koje znam. Volela bi da je sve ovo samo ružan san. To je istina. Ovo je težak trenutak, ali moramo da se odupremo i verujemo da ćemo na kraju pobediti. Flora je u pravu. Mi smo kao veliki orkestar i svaka od nas ima važnu ulogu da odigra. Čak su Kiko i Pepe spremni za akciju. Vidiš kako izgledaju spremno. Svako od nas je neophodan ako želimo da spasimo Magix. Samo pomislite kroz šta prolaze Bloom i Stella sad. Nalaze se u srcu neprijateljske teritorije i Bloom nema njene moći. Čak i bez njih sigurna sam da će uspeti. Mjuza je u pravu, ne smemo da dozvolimo da se ovo nastavi. To je pravi duh! Predlažem da vešticama održimo lekciju koju dugo neće zaboraviti. Da, misle da tek tako mogu da unište sve lepo što postoji na svetu i uspostave kraljevstvo zla. Ali tu greše. Tako je, uspjećemo. Tako je, tako je. Moj pager. A? Od Timija je? Da. Timi i ja smo analizirali neke podatke. Razvijamo jedan novi sistem uzbune. Znate, za otkrivanje napadača. Vidimo se. Nikad je nisam videla tako normalno, ni ja. Hajde da uporedimo podatke. Onda ćemo znati da li su tvoje hipoteze tačne. Ako su sve cifre dobre, samo bi neko specijalno ometanje odložilo prenošenje energije. Ali procenat je toliko nizak da... Da li ti mene slušaš, Tehna? Naravno, Timi. Pričao si o ložem prenosu, zar ne? Da. Dobro, onda, da li možeš da mi proveriš postojanost nivoa energije te prepreke, molim te? Timi. Kad bih mogla da ostavim po strani logično razmišljanje i da se prepustim mojim emocijama, ipak ne može da bude tako loše. Hodamo već satima kroz ove tajne prolaze i imam osjećaj da se nismo ni približili. Sve mi deluje potpuno isto. Ne brini, još malo pa smo stigli. Samo još par koraka nas deri od zmajeve vatre. Vidiš, ono, tamo kriju sve svoje tajne. Jel pokušavaš da me rastužiš? Osjećam da nešto nije u redu ovde dole. Nema straže, nema zamki. Zašto su Trix tako sigurne u sebe? Dobro, vreme je da pustimo zatvorenike. Da, ali budi pažljiv, okej? Vraćam se brzo. Pridružit ću vam se za minut.
to, Bloom? Opet ćeš postati najmoćnija vila u magičnoj dimenziji. Da li je ovo moja zmajeva vatra? Ponovo će biti moja. Ja osjećam njenu toplotu. Šta se dešava? Iznenađenje? To nije tvoja vatra, Bloom. Tvoja vatra je daleko od tebe, duboko u našoj srži. I nikada je nećeš vratiti. Ti gubiš, Bilo. Vidiš, sad smo jače od tebe, ali nikom to nećeš moći da kažeš. I znaš li zašto nećeš moći da kažeš? Zato što će mračni toranj biti tvoj grob. Ovo je samo upozorenje. Vas tri zaslužujete najgoru kaznu za ono što ste učinile. Hajde, Bloom, idemo. Znači, uspeli ste da pobegnete? Samo sam htela da vam stavim do znanja da sam još uvek u igri. Vidjet ćemo se kasnije, gospođice. Plašim se da će konačni obračun morati da sačeka. Šta pokušavaš da uradiš? Hajde da požurimo. Ova zaštita neće dugo trajati. Pratite me. Moramo da odemo do gornje terase. To nam je jedini izlaz iz dvorca. Uzmite ovaj ogrtač, gospođo Griffin. Dobro. Hajde da krenemo. Ostavljamo dvorac onim zlim vešticama? Draga moja, trenutno ništa ne možemo da uradimo protiv Icy, Darcy i Stormy. Ali, gospođo Griffin, ako ih ostavite ovde, uništit će mračni toranj. Znam to vrlo dobro, Stella. Gospođa Faragonda me je upozorila, ali nisam htela da dozvolim da me te 3 klinke uplaše. To je moja najveća greška. To što smo Saladin, Faragonda i ja uspeli da savladamo te 3 antičke veštice ne znači da smo nepobedivi. Istina je da moramo držati oči širom otvorene. Svet magije ne bi trebalo da se olako shvati.
Gospođa Griffin nas je iznenadila. Zaglavljene smo, neće biti lako izvući se odavde. Šta? Misliš da će nas malo granita zaustaviti? Moramo da ih uhvatimo pre nego što pobegnu. Pomerite se, sestre. Jedva se i ulubilo. Ovim tempom treba će nam čitava večnost. Šta onda čekate? Pomozite mi! Stvorenja tame će se pobrinuti za Bloom i njene prijatelje. Pokušat ću da otvorim prolaz do Alfije. Skupite se svi, trudite se da stojite što bliže jedni drugima. Stvorenja tame dolaze! Požurite! Ulazite u prolaz! Gospođo Griffin, možemo da im zavaramo trag ako izazovemo neku vrstu sabotaže. Samo da imam letelicu. Zar ovo nije bolje? Kosmička letilica 4000. Nemoj to da radiš, rizično je. Spreman sam da rizikujem ako će to da pomogne mojim prijateljima i niko me neće zaustaviti. Dobro, onda i ja idem sa tobom. Srećno. Mislit ću na tebe, Bloom! Još daleko od Alfije, Bloom. Nešto ispred nas! Odlazite! Sky, penju se na mene! Uradi nešto, molim te! Ubrzanje će ih možda naterati da spadnu sa tebe. Dobro se drži, Bloom.
razumem! O ne! Pogođeni smo! Bilo je blizu. Jesi li dobro? Aha. U sljedećoj epizodi Griffin i Faragonda će udružiti snage protiv zajedničkog neprijatelja. Morat će da ostanu zajedno i da se bore protiv Trix, koji su moćnije nego ikad. Šta će se desiti sa Skyom i Bloom? Da li će se pridružiti Winxima? Alfija je u opasnosti.